ima. Kako je, kako je? Evo dobro je. Evo dobro je. Kako je, kako je? Ma evo dobro je. Kako je, kako je? Ne, ne, kako je? Kako je, evo dobro je. Kako je, evo dobro je. Ma evo dobro je. Ma evo dobro je. Kako je, evo dobro je. Ne, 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 kako je, dobro je. Kako je, dobro je. Kako je, dobro je. Poznam Džigili. Brigidi Džigili. Poznate Džigili, čuli ste, brate. Dobrodošli u hip-hop show Concrete Jungle. I to. A Bovana malo pre rekao ono, idemo. Idemo. A ja ga pitam gde je krenuo, brate, tek smo počeli, brate, gledaj. U brzini sam, brate. Šta ti kaže, brate? Naravno, brate. Šta ima kod tebe ovih dana, šta se radi? Ništa, brate. Nastupi ono od oktobra, valjda će da krenu, brate. Par nastupa zakazanim sada, ono. Septembar je ono, vladovina. Da si bukovan, brate. Ne fejs, nego bukovan. Bukovan sam, ali to je sve pa reci, pod znakom malo, pitanja. Da javi, brate. Pa dobro, okej. Okay. Pa trebalo bi da bude u Novom Sadu, brate. 15. ovo što ti repuješ sa mnom. Kako ne znaš. Opušteno kulu. O Bože. Onda bi trebalo bi u Sremskoj Mitrovici, ono, isto bude drugom polovinom oktobra. I trebalo bi da radimo promociju za Fuiznam Džigili, ICA. Da, brate. Radimo promo cert. Da, brate, pa baš sam htio te pitam, brate, u kom će fazonu da bude album, ono, to, u kom je fazonu album, je vidio, pošto već si izašao. Kom je fazona? Dobro. Fuiznam Džigili, brate. Dobro, Fuiznam Džigili i ja, brate, ponekad, ali, brate, znaš... Ti ponekad, ja... Da, ja isto, ponekad. To. U lakovitim količinama. Pa ono, kad zatrebi. Brate, ono, album je, ceo album je o Džigili, bukvalno je Džigili, Džigili, Džigili. Koliko ono, do maksimuma smo isforsirali da je ono postalo čak bezobrazno. Koliko mnogo repujemo o Džigiliju. Ali ovo možete da se smatra kao neki prekršaj. Ne, nemam komentar. Šalim se, brate, ovaj... Pa ništa, srađuješ s Lajsom na albumu. Da li ima još neki gostiju? Ima, gostuje Lucia Hater. Sa Hila. Luciano Hilfinger. To me Facebook ime, brate. Ovaj. Ne, to me staro ime. On je Hilfinger. Hilfinger. On je prdoprst. Taj pan. Taj znam. On gostuje Sky Wickler Vića. Noise iz Kusija. Ko još je? Da, i Gidra, vrat. Gidra nastup. Gidra sirovina, Xbox Squad. To ja je parišta, ovaj... Izvinjam se na psovanju, naravno, brate. Uglavnom odgovornom i, brate, izvršnom i svima, brate, ovo. Baš da se smete, brate. Zajde se, brate, cool. Odradio si ono prvi album, ko je krao jogurt. Jel je? Onda. I, brate, reci mi, jesi zadovoljan kako je prošao, brate, tek što nam je hip-hop jebiga u kurcu. Ja se opet izvinjam, opušte. Pa ono, mislim da bi pitanje bilo važiće da je prošlo išta uopšte, tako da... Pa što, misliš da te ne ceniš publici? Pa pazi, no šta, s obzirom zvanična statistika je da se proda 132 diska. 33 možda važe, onda. Tako da je ono u fazonu, mislim, kontam da su oni svi to downloadovali, ovo, ono, ali... Šta ja znam, nekako mi je bilo ono, godine, brate. Cool. Vraćamo se u show program. Ali gledaj, brate, ko je krao jogurt? Ne znam, nemam reči ovdje. Tako što ga nisi utio, htio je opet uđe, brate. Opušteno.
Vidim prolaze neki ono... Znači... Ne, ovaj mora da uđe u kadar pa se vrati ovdje. Pa malo. Mora i njega ljudi malo da vide, jebi ga šta će. Nije, nije mu lako, ne? Nije. Ništa, ovaj, brate, gubimo dragoceno vreme, brate. Gle, ono, priču si, brate, za brate. Da, ko je krao jogurt, u suštini nije nešto prošlo, da se ne lažemo, brate. Dobro, ali publicitetski jeste, ono, realno. Onda ti znaš više od mene. Pa, brate, da, znam da mnogo ljudi, brate, po, znaš, po nekim, brate, forumima i sranjima i to, brate, po neke, govorimo, tebi, znaš. Da. Te naš nasli za vrati taj album i album je vrati publicitetski prošao, vrati odlično, po meni. Aj, fazi me. Nema veze koliko ste vi prodali. Pa ne znam, nešto je meni, mene je iskreno taj album, ono, možda čak malo i smorio, vrati, s obzirom da su ima sadrži pesme koje su snimene od 2001. do 2004. Ovo. Taj zon. Pa dobro, brate. Znači, ono, 5 godina ima, znači ima neke pesme, ono, rimuje mi krade, im rekujem, skoro 10 godina, jevat. Opušteno, brate, pa to je te neki, ono, old school fazon, mora i to se izbaci da ljudi čuju, brate, ono, kao što ljudi izbacuju na netu. Pa dobro, znaš šta, pazi, ono, s obzirom da su mi rekli da odustanem od tog albuma, iznenađen sam da je on uspeo da izađe po zvanično izdanje. Pa, brate, opušteno, znači, fino. Vi što gledate vanu, u konkretnoj džungli, džunzli, brate. uskoro ono, nalazimo se u jednom gradu koji se zove Single Dune i nama je lepo, brate, u parku smo. Super je, sad ćemo da gledamo spot, maturi. Spot, maturi. Koji će se zove, brate, kako? Ti ćeš da napraviš selekciju, koji spot prvi koji što spuštamo? Maglu, brate. Maglu. Znači, ja. Gledate maglu. Exactly je Ivana maglu. Vidimo se, brate, cheers. Odpaljen od pajpa, napuštam gajba, izlazim na ulicu kad naišao je Ajzak. Rekao je da je sa sobom puno granja, što je dobio od ortaka iz Afganistana. A je brate Ajzak, srolaj sve što imaš, a on vadi pajpa, kaže nema rizla. Pekujemo pajp, evo za kurivač i THC se širi u vidu dima, to je od vida, kut ganđa vida. Zadimio se dgra, ne vidi se ništa, tri čuke na parkingu, tražili smo auto. Ajz je obio tuć, jer svoj nije našo. Vozimo se gradom, istro inkognito, ne možda se diše, zakmo mi je vrisno. Nagno se kroz prozor, umal nisam ispo, koči brate Ajse, crveno je svetlo. Kad vidiš bili vazduh, znaj da nije magla, to su zati mili buks, ne Ajzak, ja i Bovana. Živite u zabludi jer ne postoji magla, to se uvek dogodi kad raspalimo šaban. Kad vidiš beli vazduh, znaj da nije magla, to su zati mili buks, ne Ajzak, ja i Bovana. Živite u zabludi jer ne postoji magla, to se uvek dogodi kad raspalimo čabar. Buks nam i za uvetom idem bacim džubre, Bovana me čeka kod kante za džubre. Da bacim džubre, krenuo sam na baren kod dupe, kod kanti smo uzeli da purnjamo buksne. Bile su masne sa drugog kraja sveta, kad voziš pored nas za maglu pali svetla. Belu mačku ne vidiš, ani prst pred okom, Beograđanke nema kad se igram s bongom. Na aerodromu kasne avioni iz Amerike, zadimljena pista jer čadimo previše, skoro čak i više nego što bi trebalo. Al šta da se radi, u pičku ga jebalo. Čembalo odsviram i zapevam regije, ćege mi lepe ko čembalo i sampler. Iako možda ne veruješ te breg, vidjet ćeš večeras maglu oko 9. Kad vidiš beli vazduh, znaj da nije magla, to su zadimili buks, ne Ajzak, ja i Bovana. Živite u zabludi jer ne postoji magla, to se uvek dogodi kad raspalimo čabar. Kad vidiš beli vazduh, znaj da nije magla, to su zadimili buks, ne Ajzak, ja i Bovana. Živite u zabludi jer ne postoji magla, to se uvek dogodi kad raspalimo čabar. Gasi, od to misli, ljudi će prije požar, ne vidi se ništa.